kažnjen zato što ti ja to ne kažem. Izvolite. Mama, opet nije stigla do večera. Dano, piši na to da sačeka večeru, pa te onda bombarduje. To oni znaju da ne sme uveče previše da se jede. E, nemoj ništa da mi pričaš. Ma, nemaju oni pojma. Aj, jebem ti ovaj Nato. Dobro večer. Ej, znam, kako si? O, gde si? Šta si? Ma, da sam, da idem. Je se vratio tvoj šipter? Imaš tatu, nemaš šta? Ostavio te ko kesu đubrita. Jeli, a kad će venčanje? Je. Alo, Arbana si! Hoćete našu zemlju, jeli? Ona mora da naučite naše kolo. Eci, peci, pec. Ti si mali zec. Aja, baja, sa utokom do jaja. Eci, peci, pec. Istupi. Istupi! Ajde, neka molba. Poslednja želja. Recitacija. Oj ti, molim vas. Imam troje male dece. Troje male, mini, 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 mali. Pazi ovako, hej Sloveni, druga strana. Hajde. Hej Sloveni, još te živi duh naši. Druga strana. Dok za narod, pitke bi... Druga strofa! Se sada i nad nama purom sve rasnese gde na put sa dub se lama zemlja nek se trese mi stojimo postojano kao klisurine prokletio izdajica svoje do movine. Proklet bio izdajica svoje domovine.
dubine. Ah, c'est la vie. Ti si ragna. Pet minute prednosti. Hajde! Albanska strana. Srpska strana, albanska strana. Srpska strana, albanska strana. Ja ne znam da plivam. Ne znam da plivam. Majko, jedan. Majko, jedan. Niste ni svesni, bre, koliko ste se usrećili sa mnom, bre, ja sam duša od čoveka. Tako reći, medeno srce. Evo ga. Samo znaj, sledeći put kad se vidimo, to je kraj. Da se sveti ime tvoje, da dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Amin. Polazim! Znam tačno gde ja si, Danilo! Opet si pao! Opet si pao! Opet si pao! Ne znam više šta ću sa Danilom. Mislim, treba da vidiš. Sva deca peva i on samo stoji, ćuti i gleda. Ništa ne priča. Šta me gledaš? Obećao si da ćeš uvijek da budeš pored mene. Znaš kako te mrzim? I zna duš, eto tako. Neka te hoće. E, znam tačno šta se misliš i nema šanse. Nemoj da me gledaš, rekla sam ne. Ti si moja čokolada, ja sam tvoja čokolada i da nisam tako mlada, ti bi me ljubio.
ti budim. Jel uvek mora da bude neki cirkus? Ajde, ajde, uvati me! Šta? Šta ti? Dolazi, Jovana! Ajde, mama, ajde! Drugi! Dolazi, Jovana! Skidaj gaće, sad ću vas podupiti. Ajde! Dosta, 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 dosta. Dosta! Ajmo, dosta! Mama? Kaži. A koga je ranio? Ne znam. A zašto je došao baš kod nas kući? Ne znam, sine. Što ne zoveš doktora? Ramiz Ferizi. On je šiptar. Mi dirneš, dajcu, upiću te. Šta smo rekli? Skidaj laktove sa stola. Zatekli na povratku svojim kućama iz obližnjih korištih kuma, gde su tri sedmice pre toga povratili po kraju. Brvi. Tragičan bilac je 87 poginulih i... Dakle ti pravo da nekom šiptaru da štatim u pidžamu? Nisam mu je dala, nego pozajmila. A to samo zato što je tata mrtav. Tata nije mrtav. Tata je na nebu. Međutim, da na prostoru od 10 km u okrug od mesta koje je bilo meta NATO raketiranja, nije bilo vojnih snaga ni za srpske i za albanske strane. Thank you.
Hoće li nas Šiptara ubiti? Ne znam ni da li će da preživi noć. Ako preživi... Ništa ti ne brini. Mama će da vas čuva. Ajde sad na spavanje. Ovamo i mi bi svi bili mrtvi. Pa koja budala je našla ovde da parkira tank? Mogli su sve da nas pobiju. Predlažem da od sada svi zajedno rođendan ne slavimo na današnji. Na, ljudi, jel može? Vlado, nema. Slika je bio mrtvac. Nija, a gde ga vode? Avionu. Danilo! Pa pusti, pusti ih, nek se igraju što. Ne volim da mi se igra rata. A ne igraju se rata. Ne igraju se rata. Mi su samo prave da se igraju rata. Vidite, Danica, radi se o vašem sinu. Kažete? On je dobar dečak, ali vi znate da sam ga uzela samo zato što ste me vi zamolili. Paković neće da peva. Neka bar glumi da peva. Neka otvara usta na... A, o, i, razumite? Danilo! Ovde je još jedan. Danilo! Viš kako šiljast, imaš silju, vidi, ovo se malo vidi. No, dobra, sve jedno viš ističu, šta li je to? Neće me tako za... Iz vojne komande u Beogradu javljaju da su NATO avioni ponovo gađali civilne ciljeve i da ima žrtava bombardovanja i na albanskoj i na srpskoj strani, kao i da je opet verovatno upotrebljavana nedozvoljena municija. U središtu NATO-a je saopšteno da vazdušni udari alijanse treba da uklone Miloševićevu ratnu mašineriju i da će trajati sve dotle dok ne bude okončena izbjeglička kriza i sprečena interna katastrofa albanskog stanovništva na Kosovu. U tom kontekstu zvanični Beograd je ponovo optužen za etničko čišćenje. Opusti zastup sa upaljenim cigarom. Gdje ti velika riba?
E, ona je sad već u Crnom moru. Mora bih da krenem. Aha. Hvala. Ali ne za cigarete. Ko, ja? Ne pušim, ima dve nedelje. Nije dobio odgovor na pet zahtjeva za otmizanje profesorske krize, ali je dodao da se nada odazivu i da je spreman da se sastane sa Miloševićem. Istovremeno, čelnici NATO-a i dalje negiraju da su u poslednje dve sedmice upotrebljavali kasetne bombe i municiju sa očinom. Ali to je nemoguće. Pare trebalo da stignu još od kada. Beograd trenutno ne šalje nikakve penzije, žao mi je. U čega ja da živim? Ja imam decu. Imam pravo na te pare, razumete? Žao mi je. I mi želimo. Mama, frižider je prazan. Znam, Vlado, kupit ću danas. Dobro jutro. Ja moram u prodavnicu. Pare sam uzela iz vašeg novčanika. Idemo. Hvala. Znaš onog Branka koji je bio pre dva dana ovdje u stranu? Ona je dubio i pripao. Bangar svijeta. Da, opasan. Koči! Kuda, momci? Preko. Ne može. Zašto? Zato što je opasno. Upucat će vas. Ajde, nazad. Briši i da vas ne vidim. Ćao, Vlado. Ćao, debel. Šta ima? Ništa. Nemate dugo u školi. Ne da imam preko. Kaže da je opasno i da će nas upucati. Ti imaš bicikl? Imam, imam. Pa jel hoćeš sa nama? Nisam sigurna. Rekli, nema nos na staklo, a? Jesi skupio pare? Da, evo, još malo. Još malo. Dok se ti premišljaš, neko drugi će da ga kupi, pa ti posle bleje u staklo. Još malo, sakupit ću. Majka ima takvu spavačicu kao vi. Isto tako sa neptinima. Hvala što me niste izdali. Mogu ja u kuhu?
kuhinjom ako vas bolo leđa. Ne, ne, samo vi leste. Meni je tata obećao novi bicikl, pa je umro. Sećam se, otac se jednom vratio sa puta. Znao je da bude odsutan po mesec dana. Tad mi je doneo džepni sat i bombone. Taj sat je jedina stvar koja mi je ostala od oca. A zašto nose me na pod, pa je muve ne mogu ništa? Krave ne znaju da sede. Zašto? Jer su glupi. Ako buku pantalone... Kiki, Bobo, dođite i vidite ko je došao. Vidi tata! Tata! Ko vas je rodio, ha? Tata nas je rodio. Nije mama. Nije nego tata. Bravo! Ani se priča, žena Božja. Uvijek sklanje sa tog tenka, ko zna čime su ga sve gađali. Neću više da te vidim sa njom, biti jasno. Evo ona više ovde šta da traže. Pusti, Ratko. Neću da se igraš rata, jel jasno? Odgovori već jednom! Gde si ti tako dugo? Alo bre, s tobom pričam. Vlado, silazi dole! Danilo! Ajde, dođi, mami. Pa šta vam je, bratac? Ti, Vlado, ideš sam. Ovo su opasna vremena. Kako hoćeš? Što vozite ovde? Ovde su putevi katastrofa. A gde ovde da vozim? Pa ne ovde, nego. Odeš tamo gde ovi voze tur. Da mi izbrojimo ovo, a? Evo, malo. Kako si mislite? Ali mogu da vam ostanem duže? Do kad? Do sutra. Do sutra može. Eh. Što? Moram da zaradim pare. Sa osiromašenim uranijumom, za koji se pretpostavlja da izaziva maligne bolesti kao posljedica intenzivne kontaminacije terena, pri upotrebi municije sa osiromašenim uranijumom dolazi do oslobađanja velikih količina različitih opasnih substanci koje su veoma štetne po Thank you.
Zašto ste došli baš kod nas u kuću? Njeni šiptari noća su ubili Marijinog rođaka. Nano, dođi sedi s nama. Dođi, dođi. Nano, sreća, je li tvoj tata kolje ljude? Eto ti tvoj podrug. Milena, trećeš! Šta je? Nije to nešto daleko. Tu negde smo mi. Vidiš? On sme. Vidiš da je ranjen. Dobro jutro, sine. Dobro jutro. A ovde je Italija. Ovdje je Francuska i glavni grad, Pariz. Tu je Tour de France. Voza oni kroz Nemačku, Englesku, ovdje. Pa tu je more. Pa ima tunel ispod mora. Ma da. Znam da me gledate. Znači da je istina da žene imaju oči na leđima. Istina. Kada je umro vaš muž? Pre godinu dana. Od rata. Danilo tad neće da govori. Sad ovaj iz hora kaže da mora bar da otvara usta kad već ne peva. Inače će da ga izbacimo.
Koja pesma? Najlepša zemlja moja. Najlepša je zemlja moja. U srcu je svome nosi. Da su vrata moje komšinice bila otvorena, vi biste sad spavali u njenom krevetu. Je li lepa? A i pričala da se takmičila za mis Prištine. Doduše pre nekih 30 godina. Gde si ti? Alo, bre, s tobom pričam. Zdravo. Zdravo. Čujem da se tvoj tata i ti voleli bicikla. Gde si ti, mali? Šta ima? Jel imate vi cigare? Ja? Ja ne pušim. Jel ideš ti u školu? Ne. A da se puši može, u školu da se ide ne može. Ti znaš da smo mi učiteljice? A? Ona biologija, ja francuski. Gde nađu francuski? Ui, ui, ui. Hvala. Ovako izgleda kada svi rade ono što ti radiš. Znači ništa. Ne razumem te. Hoćeš da pevaš u horu, a ne pevaš. Za danas smo gotovi. Nema ona pojma. Meni je super to što ne pevaš. Čim muškarci otvorite usta, vidi se koliko ste glupi. Hajde, nisi ti kriv. Šta je bilo? Jesi tužan? I šta ćemo sad? Najlepša je zemlja moja, u srcu je svome nosim, nosim. Zemlja slave i heroja, za kojom se ja pono... U srcu je svome nosim. Zemlja slave i roja, na kojom se ja ponosim. Najlepša je zemlja moja.
Jonđija, ne vredi ovo, sinko, ništa. Aman bre, deco, nisam ja automat za žvake. Pa mogu li bar da dobijem drugi? Koji? Pa ovaj. A za koji novac? Pa ovaj i onaj što sam vam dao juče. Ne sjećam se ja. Kako sam se usrao. A ja se stvarno ne sjećam. Kako se ne sjećate, dao sam vam novac juče? Meni nisi, možda si dao nekom drugom. Šta se foliraš, dao sam vam novac juče? E, nemoj da mi se dereš ovde, nije ti ovo škola. Ajde kući. Ko te debeli, vrati mi moj novac! Marš kući bre, brš! Vrati novac tvoj! Govno, jedno! Vlado, vidi, poklon od učenika. Ha? Vas samo tako puštaju na drugu stranu? A, pa nas obe strane vole. Pa da, nastava tamo, nastava vamo. Moji tata i ja smo tamo nekad trenirali za Tour de France. O, pa bila ja na Tour de France, jo, kako su mene vozali tamo. Dobro su mene i platili, ti kažem. E! Vlado! E! To je za tebe. Za mene? Ajde, žurimo na dopis. Ajde, vaš. Ćao. I šta kažeš, samo se tako pojavila ispred tebe, jel? Pa da, samo se tako pojavila. A gde se tačno pojavila? Na livadi, kod mosta. Moja majka ima sliku na zidu. Žena je ista ti. Znaš ono sa bombonjere? Gledao sam je svako večer pred spavanje. Ona mi je tako reći bila prva devojka. Obuci nešto. Nije mi hladno. Gde tačno živiš? Znaš gde je opština? Oj. Kod bolnice? Odatle, treća ulica levo. Oba sam sina tamo rodila. Nisam bila na onoj strani, ne pamti. Jesi oženjen? Nisam. Imaš nekog? Nemam. I ne znam da plivam. Stvarno? Thank you.
Ružo moja. Danilo, dođi, mami. Ajde. O srećo, mami. Joj, Vlado, zadavit ću te. Mislim da sam vidim iz Prištine. I ona mene. Sukobi srpskih snaga i pripadnika UČK se nastavljaju nesmanjenom žestinom. Albanci u sve veću podršku zapada napadaju srpske snage na mnogim linijama, ali su najžešći okršaji zabeleženi na obalama reke Ibar. Gde si ti do sad? Čekam te već duže vremena. Htio sam da kupim bicikl. Ovako lepu reku nećemo više nigde naći. Mnogo će nam nedostajati. Evo ti bicikl. Stari je, ali ima nove gume. Moći će da posluži.
znaš da je opasno što sam ovdje. Za tebe, za decu. A situacija će biti sve gora. Ako ostanemo, bit će nas. Ja počela da pečem kolač, pa mi je zapalilo brašno. Znaš da moj muž, za razliku od tebe, nikad nije bio. Nije bio kukavica. Ti šiptarsko kopilo. Ne znam šta to znači. Nija. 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 Deco, ajde idemo. Ajmo. Gde ste? Zdravo. Da vidim. Ha? Pa gdje si ti to opekla? Nisam. Kako nisi? Ajde. Ajde idemo u kuću da stavimo led na to. Te boli? Sigurno. U pauze bijaju na intenzitetu. Prištinski medija centar je saopštio da su u jučerašnjim i sinoćnim sukobima oko 25 km od Prištine na putu ka Peći poginula dva pripadnika srpskih snaga, a još dvojica teže ranjena. Te informacije ipak teško proveriti jer je grupa novinara koja se uputila na mesto događaja vraćena od strane naoružane grupe ljudi u maskirnim uniformama sa oznakama UČK. Iz pravca mesta okršaja na putu ka Peći i danas se čuje učestala rafalna paljba iz pešadijskog naoružanja i iz artiljerijskih oruđa. Vidi se i veliki kolu dima. Mama, i opravdano se strahuje da bi broj žrtava u pomenutom sukobu mogao... Nije se usudio da dođe kući. Nezvanično se saznaje da iz okolnih sela uz beg krenulo više stotina u spanjskih civila. Nakon što su učinjenici za zvaniku Kosovskoj krizi Viktor Černomitin i zvaničnici u Beogradu razmotrili mogućnost međunarodnog pristupa na Kosovu i Metohiji, srpski diplomata je naveo da mu se čini da će biti determinirani plan zapada za smirivanje krize. E, Vlado. Dobar dan. Dobro veče. Kako je u školi? Super. Nego... Jesi to, Vlado, imaš novog tata? Kaže tetka Jeleni, koji je tata bolji? Šiptar nije moj tata. Sa nama.
Gde ste, ćevapi? Ajmo, Ratko, vrućina je. Ratko, gde ćeš? Kikiju nije dobro, Ratko! Rođendan. 31. oktobra. Ako se pogubimo, nađemo se 31. oktobra na Eiffelovom tornju. Ja imam problem sa visinom. Ma čekaj, bre. Ne umeš da plivaš. Bojiš se visine. Pa da te nađu. Danice! Danice! Čekaj tu. Zdravo. Zdravo, Ratko. Komšije kažu da kriješ šifra. Onda komšije znaju više nego ja. Da komšije znaju više nego ja. Pa znaš šta biva kad Čiki ne kažeš istinu? Šiptari! Pusti me! Ovo je moja kuća! Ovo je moja kuća! Sneg i šiptare. Lepotice. Thank you.
Ej, Jelena! Zađi, veštica stara! Zajdi da te malo vidim! Gde si špijunko? Jelena! Ja gledam i kažem sebi, ja znam ovo Jagnje. A dečak? Dečak ili devojčica je Bemliga, neko dete jeste bilo na mostu. Ali nisam ti ja to ispratila. Isi si tvoj otac. Samo što nemam toliki nos. Ti si pijen. Gde ti je brat? Danilo! Više hiljada projektila sa nedozvoljenom municijom, što će za posledicu imati porast obolevanja od raznih vrsta tumora, kao što je to bila masovna pojava posle ratova u Bosni i Hercegovini, na Bliskom istoku i drugde. Che pas faccio che sputo. Mendoj se tashka ardo. Ko hajo. Tash vien hakmar. Për të gjithë. Govla, e kam njoftur dikend. Ty në selve,
do tjačima to nonat. To je kad uđeš u grad, od opštine, treća ulica levo. On se zove Ramiz Ferizi. Sve sam napisao. Ne brini ti, bre. Idite na mira, mjesto. Odakle ti ovde? Jesi li ti bolestan? Danilo?
misliš? Da ti, ja, Vlada, mama, da odemo da živimo negde daleko. Znam da možeš. Vidimo se uskoro. Pozdravi brata i poljubi mamu. Hoćeš? Doar srb. A po, a? Ta se ști vdihkuš. Kada sam čuo Danilov glas? Mama! Vas će ovakav mlak? Ramiza. Thank you.
Valjda i ti prodala kuću. Dano, molim te. Zar ih ne mrziš? Kad imaš dva deca, nemaš vremena za mržnju. Oh, yeah.